20 minuta do 10 u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Imam zadovoljstvo da ugostim Radoslava Rada Marića, on je inače osnivač i direktor turističke agencije Nacional. Dobar dan, dobrodošli. Dobro vas našao. Evo, leto kalendarski još nije počelo, evo, ovaj dan ne podsjeća baš na leto, ali zato pre dva dana, utorak je bilo i 35-6 stepeni, baš nas je lepo pogodilo i ono što su najavili meteorolozi očekuju na žarko leto ove godine. Vidjet ćemo da li su oni pogodili o čemu se radi, ali ajte da malo popričamo pre ovoj predsezoni koja je bila. Ko se snašao, da tako kažem, uslovno rečeno snašao, s kojim imao tada novac, onda dakle mogao je da kupi određene aranžmane po mnogo povoljnijim uslovima nego što je to sada, ali to je uvek tako bilo u pretplati. Ali hajte daj pre da popričamo malo o toj predsezoni. Nama leto počinje sa sajmom turizma. Koji je u martu, je li tako? Međunarodni sajmom, 22. na 25. februar je bio. Čini mi se da je i u martu bilo ranih godina. Ranih godina je bilo, da, nešto kasnije, čak i u aprilu. I to je ta prva najava same letne sezone. Sajam je izuzetan i jedan od najboljih sajmova u Evropi. I dobar je za i naše sugrađane i opšte putnike iz Srbije, što se vrlo povoljno mogu kupiti aranžmani. Dobar je za agencije. I u predsezoni, naravno, za čitavu turističku industriju. I jedan veliki broj sugrađana koristi tu predsezonu. Cene su, kad pričamo o Grčkoj, od 39 do 139 eura za kompletan taj boravak. Misli se na prevoz, organizovani prevoz autobusom, i misli se na boravak od 10 noći, bilo da se radi o studiju ili apartmanima. To je ono što našim ljudima sasvim odgovara. Oni znaju kako hranu da reše, šta je kod nas povoljnije, pa ponesu, šta je povoljnije u Grčkoj. Uvek kažemo prvo i počinjemo od Grčke, jer preko 50% turista iz Srbije odlazi u Grčku, pa onda su druge atraktivne destinacije Turska, pa Egipat, i onda se nastavlja redom Jadranska obala, Italija, Španija, Azurna obala i tako dalje. E, dobro. Hajde da popričamo malo još o tim aranžmanima, tako kažem, u pretplati, u predsezoni. Vi se bavite ovim poslom duže od 30 godina. Neću da otkrijem vaše godine koliko se bavite ovim poslom, ali siguran sam da ste pravi sagovornik da nam odgovorite na ovo pitanje. Koliko se to u posljednje vreme povećao broj zainteresovanih ljudi i onih koji zapravo i koriste te pogodnosti u predsezoni? Znate kako? Zadnjih 10 godina je krenulo to interesovanje, krenulo je naše razmišljanje šta to znači predsezona. Ranijih godina, znači, niko iz Srbije ili jedan mali broj je koristio te prilike i tu predsezonu. Mi kad smo išli u Crnu Goru i vidimo tamo bezbroj turista iz Nemačke, iz Francuske, u maju mesecu šetaju, koriste malo mora, mi smo se to iznenađivali. Da li je to moguće? Bila je navika kod nas da se koristi period jula i avgusta. Kada su se otvorile ove cene, kada su zakupi apartmana se uzimaju na 120 ili na 150 dana, organizatori imaju sasvim ekonomsku isplativost da daju aranžman za 10 dana, celi apartman, i za 10 eura, jer je on njima na raspolaganju. To znači... Bolje da bude nekog tu nego da bude prazan. Nego da bude prazan. I za 10 evra se isplati organizatorima. Plus prevoz, i to su onda te cene koje kreću od 39 do 139 evra kada se radi o maju i delom juna meseca. I onda se ta naša svest probudila i onda smo mi krenuli što ne bi išli u maju, deo juna, i tada je lepo vreme i moramo se predahnuti, odmoriti. To je postala naravno potreba svih nas. Tako da, eto, tako smo i mi krenuli u takvo razmišljanje i u tu priču, i vrlo se koristi, i ne samo predsezona, nego septembar, deo oktobra, posezona, također vrlo ima dobre rezultate, dobra cena, dobro more, toplo more i tako. Kakva je situacija sa sezonom? Ajde uporedimo opet da se bavimo malo nekim komparacijama. Kakve su cene u odnosu na prošlu godinu? Da li je to nešto stoje cene, da li su više, niže? Kada je Grčka u pitanju, Grci su podigli te cene. One su za nekih 5 do 10% više nego što su bili u prethodnom periodu. Uveli su boravišnu taksu, to ranije nije bio slučaj, znači boravišna taksa. Onda je veliko interesovanje za Grčku, ne samo od naših putnika,
korisnika, Rumuni, kojih ima 20 miliona, oni hrle ka Grčkoj, Bugari također i pored svog mora hrle ka Grčkoj, Makedoniji je to sasvim blizu. Sad ćemo vidjeti kako je situacija, da li će Makedonci nešto mnogo veliko, veliko interesovanje je za Grčku, kažem, od ovih naših suseda i naravno mi koji to godinama i tradicionalno posećujemo. Tako da je to uslovilo rast cena i ova boravišna taksa koja je uvedena za svaku kategoriju smeštenih objekata. Dobro, kako je situacija sa Crnom Gorom? Da li je tu nešto skuplje, jeftinije? Radi se tu? Crna Gora postaje za nas vrlo skupa, postaje nepristupačna, cene hotela su ponovo za naše prilike dosta visoke. Ima ta jedna publika koja tradicionalno ide u Crnu Goru, ali oni koji prvi put napuste Crnu Goru i krenu put Grčke, ostaju verni Grčko i ne vraćaju se više u Crnu Goru. I ono što je također, baš što se mene tiče, veoma važno, a pretpostavljam i za mnoge naše gledalce, to su ti vaučeri, kako to ide. Rekao bi da je to baš uzelo maha i da ljudi zaista po povoljnim uslovima mogu da se lepo provedu i da se fino odmore. Kada je vlada Republike Srbije i Ministarstvo turizma otvorilo mogućnost korištenja vaučera, prosto se nije ni znalo da će biti toliko interesovanje. Sada retko ko da ne koristi vaučere, računi se umanjuju za iznos od 5.000 dinara. Veliki broj hotela, privatnih smeštenih kapaciteta, odmarališta su na spisku ministarstva gde se može koristiti vaučeri i naravno kategorije i poljoprivrednika i penzionera i zaposlenih sa određenim primanjima mogu da koriste. Jednostavna je ta tehnika posla, procedura. Uzimaju se obrasci u pošti, predaju se putem pošte i vaučeri stižu na njihovu adresu ponovo preko pošte. Znači, vrednost je 5.000 dinara, veliki broj korisnika to koristi. Obaveza je boraviti 5 noći u izabranom kapacitetu. I naravno, destinacije su isključivo u Srbiji. Destinacije su isključivo u Srbiji i naravno, ne mogu se koristiti destinacije u gradovima, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, u velikih gradovima, nego se na baš turističke banjske kapacitete, planinske, reke, jezera, sve ono što je atraktivno u Srbiji. Gde to ljudi najviše žele da odu kada bi koristili vaučer? Pretpostavljam da su to možda banje. Jedan broj u banje, vrlo Zlatibor i dalje ostaje naša najposećenija destinacija. Kad smo već kod Zlatibora, samo da napomenem, vrlo je značajno sa otvaranjem gondole do sadašnjih nekih 300.000 do 320.000 gostiju koliko prođe na Zlatiboru, otvaranjem gondole koja je već krenula da se radi i nadamo se iduće godine da će ona biti u funkciji, koji su je pratili, do milion gostiju se očekuje. Zamisliti jedna ta investicija, jedna ta raskošna gondola će dovesti dva puta do tri više gostiju nego što je Zlatibor do sada posjećivao. Dobro, hajde mi da nađem neku gondolicu pa da... Pa eto vidite šta znači investicija, šta znači prava investicija i pored Zlatibora tu je Kopaonik, tu su naše Divčibare, od banja Vrnjačka banja, Soko banja, najposećenije banje, banja Vrujci je tako vrlo, vrlo posećena i ona ovako dobija jednog velikog investitora i banja Vrujci će biti vrlo atraktivna već od ove, a da ne kažem od narednih godina. Ulaže se dosta u banju Vrujce. Reke, Dunav, Sava, Drina, sve se vrlo koristi. Dakle, sve ono što možemo da ponudimo, a imamo šta i sada ponudimo našim, što se kaže, ljudima, to se, dakle, može se uraditi preko vaučera. Naravno. Što se tiče ovih, hajde, uslovno rečeno, ponuda za koje ne važe vaučeri, da li su ljudi zainteresovani, idu li na odmore, traže li šta, kako, uglavnom rekli ste sami da je Grčka, eventualno Turska, potom Egipat, Crna Gora na kraju, Španija, Italija i tako dalje. Tako je. Svih ovih godina, da budemo iskreni, mi turistički poslanici smo živeli od inicijative. Odvodili smo naše turiste u druge krajeve, u druge predele, a receptiva postaje vrlo aktuelna, vrlo zanimljiva.
kad bi vam rekao da je 6000 Iranaca samo došlo u Beograd i da je Beograd vrlo posvećen od stranih turista i ne samo Beograd, naravno je tu ovo sve što smo spomenuli, Zlatibor i Kopaonik i drugi ovi veliki gradovi. Znači, sve veći broj turista dolazi. Turaka je bilo prošle godine najviše, onda Bosanaca, Crnogoraca, Slovenaca, ali eto vidite, Turci vrlo, vrlo vole da dođu u Srbiju. Naravno, Bugari preplave sve kapacitete kad je Nova godina u pitanju. Znači, Srbija ima svoju šansu, mnogo je veći broj gostiju nego što je nekada bilo, mnogo se više ulaže u kapacitete, u sadržaje, u infrastrukturu, tako da, eto, radujemo se što Srbija postaje ovako prepoznatljiva na turističkoj lestvici. Evo, zaista se i mi radujemo, gospodine Mariću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Imali bismo nas dvojica da pričamo još koliko je sat vremena, ali prosto nam to tajming ove emisije ne dozvoljava. U svakom slučaju, hvala još jednom, bit će prilike da mi pričam još o turizmu.